Zdravo svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. S obzirom da je zima i da vladaju virusi i prehlade, verujem da će mnogima biti od koristi ovo što ćemo sada napraviti. U jednu činiju ću da sipam vodu. U vodu dodati malo sode bikarbone. Sve ću da promešam, pa da stavim limun. Ja ću koristiti 2 limuna i ostavit ću da stoje u ovoj vodi nekih 10 minuta. Nakon 10 minuta uzet ću malo soli, staviti u šaku i još jednom preći ovako limun. Istrljati i na taj način ćemo da skinemo sve loše i svu prljavštinu sa kore, zato što će nam kora trebati. Obrisat ćemo limun i staviti ga sa strane. Treba će nam jedan koren đumbira. Đumbir ćemo da oljuštimo. Biće nam potreban sada secko. U koji ćemo da dodamo đumbir. Samo ga malo sitnije naseckajte, a naseckat ćemo i limun. Ovo ćemo da sklonimo. Zatim ćemo ovako. Samo malo da ga usitnimo. I evo dobili smo ovakvu smesu. Prebacit ću sada ovo u ovu činiju. Inače, kora limuna je prepuna vitamina C. Dodat ćemo 1 kašičicu kurkume. Kao i 1 kašičicu cimeta. U sve ovo ćemo dodati malo meda. Ja dodajem bagremov med. I sve ćemo sada dobro da promešamo. Ovo je inače i ukusno, a i veoma zdravo. Treba će vam jedna čista tegla. Ovo je potrebno da sipate Najbolje je ujutro na prazan stomak uzeti po 1 kašičicu, a možete skuvati i ukusan čaj. Čuvajte u frižideru do 10 dana. Puno vas pozdravljam, ćao!